U razgovoru smo sa Svetoslavom Ratkovićem, direktorom javnog komunalnog preduzeća Pijace Mladenovac. Gospodine Ratkoviću, u prošloj godini je bilo dosta posla za pijacu, a boga mi, ove godine će biti još više. Pa tačno je, 2017. godina je, ajde da kažemo, za pijace bila prelomna i prilično, što bih ja rekao, uspešna. To je prva godina posle možda 2010. i 2011. koju završavamo objektivno pozitivno kad se pogledaju svi parametri, kad se pogleda prihod i rashodi i sve drugo, znači neka dugovanja, neke obaveze koje smo u zadnjih par godina vraćali, imalo je problema sa isplatom ličnih dohodaka, sa svim drugim stvarima. Znači, ta godina je protekla, mogu da kažem, prilično dobro što se tiče i prihoda i rashoda. Prihodi, trudili smo se da sve ono što možemo naplatimo, odnosno da na nekim lokacijama, kao što je recimo autoteretna stanica u Senaji, povećamo prihod, da na stočnoj pijaci ostanemo tu negde gde smo i bili 2016. 15. i tako dalje, da na robnoj pijaci i zelenoj pijaci takođe održimo da ne bude bar veliki pad, jer pogotovo na zelenoj pijaci i robnoj u zadnjih par godina ima polako... Zbog ovih megamarketa na zelenoj pijaci, jer danas to može dosta toga u megamarketima. Tačno je, znači zbog toga pomalo, ajde da kažemo, broj korisnika opada, ima tu, ajde da kažemo, dva razloga prvenstveno. Jedan je razlog sigurno megamarketi, jer u Mladenovcu danas ima tri velika, možda se kaže i četiri velika marketa, to je jedna, s jedne strane gledano, i s druge strane objektivno u Mladenovcu, znači u izuzetnom lošem stanju je i zelena i robna pijaca. Ono gde imamo stvarno problema, to su imovinsko-pravni odnosi na pijaci, da. Zelenoj i robnoj pijaci, i to je jedan od razloga što mi ne možemo da na tom prostoru, a trenutno opština i nema neki drugi prostor gde bi mogla, gde bi to bilo adekvatno za izgradnju pijace, mislim da je to jedan od osnovnih, prvih i najvažnijih zadataka u narednom periodu, znači i ove 2018. i 2019. da pokušamo da u Mladenovcu rešimo i imovinsko-pravne... Ne, zato što ako se bude ta pijaca stavila van grada, to će biti promet daleko manji, sigurno duplo, možda i tri puta. Jasno, jasno. Tako da, znači, mi pre svega gledamo da ona ostane tu gde jeste, pod kojim uslovima i kako, to ćemo, ajde da kažemo, videti i pokušati da u narednom periodu rešimo imovinu, rešimo projekat i za, ajde da kažemo, ovo preduzeće, a pre svega za korisnike i zakupce, to bude daleko uređenije, prihvatljivije i da može da se radi bukvalno 365 dana u godini, da ne zavisi od vremenskih uslova, da li je kiša, da li je sneg, da li je vruće, odnosno da li su visoke temperature itd. Znači, to je to. Što se tiče same stočne pijace, mi smo u zadnje dve godine uložili nešto sredstava da tu taj prostor dovedemo u funkciju i početkom 2017. godine smo dobili dozvolu, to je, ajde da kažem, prvi put i mora da se registruje, registrovano je u Ministarstvu poljoprivrede, Upravi za veterinu. Znači, to je prostor koji je jednostavno ovlašćen, odnosno dobio je dozvolu za promet žive stoke i drugog, tako da to proizvodi neke druge obaveze i za ovo preduzeće i za ovaj grad i za naše, ajde da kažemo, poljoprivredne proizvođače koji prodaju živu stoku, ali mora se ići u korak sa vremenom. Poštovati se zakonski okviri. I moraju se poštovati zakonski okviri. Videli ste na zadnjoj skupštini, mi smo i u tom pravcu i doneli neku odluku. Znači, više na stočnoj pijaci neće moći da se prodaje živa stoka bez propisno obeleženo, da ne bude propisno obeležena, zatim da
mora da ima prateću dokumentaciju i tako dalje. U saradnji sa našim osnivačem, znači opštinom Mladenovac, mi smo hteli da poljoprivrednim proizvođačima izađemo, tako da kažem, u susret, da im ne naplaćujemo ulaz na stočnu pijacu, a da taj deo opština subvencioniše pijacama. Neki deo povlačimo i mi, znači za ulaz vozila i tako dalje, a za naplatu pijačine za živu stoku povući će Skupština opština Mladenovac, odnosno Gradska opština Mladenovac. Tako da to je i jedan od razloga što smo ušli u rebalans za 2018. godinu, a prevashodno cilj je bio i preduzeće i opština Mladenovac da poljoprivrednim proizvođačima, odnosno odgajivačima, pomognemo s te strane. Kažemo, autoteretna stanica ima veliku perspektivu, međutim, još uvek to nije ono što se kaže to, tako razrađeno, verovatno postoje neki poteškoće i zakonski okviri i uslovi koje treba poboljšati, ali činjenica da je pored autoputa i da ima mogućnosti da se tu, ajde da kažemo, odmore ljudi i da tu provedu ono što se kaže noć. Pa, autoteretna stanica je planirana kao parking prostor za odmor, pre svega vozila u međunarodnom saobraćaju, odnosno kamionskog pre svega, iz godine u godinu, znači od 2015. 16. 17. Svake godine povećavam prihod otprilike za nekih 10% i mi mora da budemo zadovoljni s obzirom na i okolnosti, s obzirom da smo mi javno preduzeće, da mora da poštujemo mnoge propise, mnoge uslove i tako dalje, a da privatni parkinzi koji, ajde da kažemo, niču uz autoput na ovim prostorima, imaju daleko slobodniji pristup tom poslu nego mi. Međutim, korisnici dolaze iz, tako da se razim, dva, tri razloga kod nas. Korektni su uslovi, pre svega, znači, mirno je mesto, bezbedno, ima video nadzor, imaju prostor gde mogu da se okupaju, imaju restoran gde mogu da ručaju ili popiju kafu ili piće. S te strane, znači, cena je sasvim korektna i u narednom periodu mi u taj prostor treba da uložimo još malo da bi on postigao još veće rezultate, odnosno da bi iz godine u godinu došao do pravih onih cifara koji mi mislimo da treba da budu. U tom delu i za ovu godinu mi smo planirali par investicija na tom objektu. Prošle godine smo uradili kompletno osvetljenje novo, znači sa LED rasvetom. Za ovu godinu je planirana dovođenje vode, odnosno izgradnja vodovodne mreže na tom prostoru, da bi ispunili i neke zakonske, a i da poboljšamo snabdevanje tog prostora sa vodom. Planiran je rekonstrukcija video nadzora trenutno koji je urađen 2011. godine, objektivno izastario je, ima nekih i tehničkih problema i tako dalje. I takođe je planirana rekonstrukcija sistema za naplatu. Takođe je urađen 2011. godine, prevaziđenje i njegovo održavanje i popravke su daleko skuplje nego što sad malte ne koštaju kompletni sistemi za novu naplatu, kontrolu naplate. Hvala vam. Hvala i vama.